A molitva ništa nije drugo nego naš, da kažem, naš dijalog i naš razgovor sa Bogom, tako uopšteno rečeno. Znači, važan je taj dijalog, važan je naš kontakt, kao što je važno da međusobno pričamo, da ne ćutimo u porodici, u međusobno, da stalno pričamo, da budemo otvoreni, da jedan od drugom sve znamo, da bismo mogli izgrađivati brak, sabornost i zajednicu. Znači, važno da jedan s drugom pričamo. I tako je molitva ništa drugo nego naš molitveni duhovni razgovor sa Bogom. Tako da Bog ne priča bukvalno tako s nama, ali mi, onda kada se molimo, kada smo u dubinskim molitvi, mi osjećamo prosto u našoj duši prisutnost Božju. Zato je molitva važna i kućna molitva, gde se sam svako sa sobom moli, to je važno, ali još važnije je ta zajednička molitva u crkvi za vreme liturgije. Znači, da parafraziram jednu sliku koja možda je, da ljudi bi je shvatili, možda nije adekvatna u kontekstu molitve, ali da bi ljudi shvatili. Znači, mogu ja kod kuće da gledam utakmicu, da navijam za neki fudbalski tim, kod kuće sam pred televizorom, ali mnogo veća je dimenzija kada ja odem u stadion i sa 50.000 ljudi ja navijam, ja osjećam tu energiju, osjećam i na kraju krajeva ti fudbaleri dole osete tu energiju. Oni ne osete moju energiju toliko kod kuće, koliko osjećaju tu zajedničku pesmu kada navijaju ljudi. Kaže, možda nije adekvatan, ali prosto da se osjeti šta znači to zajednička molitva. I kada mi dođemo zajedno u crkvu, da se pomolimo Bogu, ta naša zajednička molitva ima tu dimenziju da Bogu ugodno bude ta molitva. Zajedno, jednim ustima, jednim srcem se molimo Bogu. Zato je važno da, i zato mi na liturgiji ne bi trebali da se molimo svako nešto za sebe, neke lične molitve, nego za lične molitve možemo kući da se molimo, ali onda dođemo zajednički molimo se. Zato treba zajednička molitva da bude da ljudi razumeju liturgiju i da zajednički pevamo. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima, i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.